Nije prošlo ni 7 dana, a Aneli Akmić već našla sebi muškarca u eliti. Nakon burne veze sa Janjošom, ponovo je stala na noge. Sudeći po tome kako se situacija između njih dvoje razvija, Aneli Akmić i Mateja Matijević su u vezi. Par je počeo da razmenjuje nežnosti javno i više ne kriju simpatije koje imaju jedno prema drugom. Podsećamo da je pre samo par meseci Aneli Akmić prekinula vezu sa Markom Janjuševićem Janjošem u prethodnoj sezoni elite kada je ostala trudna, pa odlučila da prekine trudnoću. Nakon toga je govorila kako će da se posveti svojoj ćerki Nori. Po ulasku u zadrugu često je pominjala, a sada čini se da je utehu pronašla u Mlađanom Matijeviću. Sinoć su u toku žurke razmenjivali nežnosti, Aneli je prva poljubila Mateju, a on joj je nešto šaputao, dok se ona zadovoljno smejala. Divna je baš, za 7 dana već našla dečka, dugo je Aneli izdržala. Nakon ovoga su završili pod pokrivačem, u sobi. Šta se dogodilo ispod, ostaje da prepostavljamo. Kako je Aneli karakterna, gromada, žena za mesec dana zaboravi osjećaje i patnju za mužem, da bi se zaljubila u Janjoša kao nikad. Nikog nije volela kao njega i dođe u novu sezonu u kojoj za samo 7 dana zaboravi da je izgubila bebu i ljubav najveću. Majka 21. stoljeća, ne mogu da je gledam više, gadi mi se.